moj plan je, mislim, moj san je da odem na olimpijadu 2020 u Tokio. I nadam se da ću da uspijem u tom cilju, radit ću vredno i vidjet ćemo šta će da bude. Osim zastavu na takmičenju, bila sam jako ponosna što ću da predstavljam svoju zemlju i iskreno nisam očekivala da će mene od svih 58 takmičara da odaberu i jako sam srećna i ponosna. Na samom takmičenju kada sam nosila zastavu, bilo je prelepo stvarno. Svi su me podržavali i kad sam završila nošenje zastave, svi su me dočekali aplauzom, tako da sam im zahvalna stvarno. Ja imam bolje osjeće nego za te i pred predeo, tako da mi je ovo stvarno što pokazati za ovo tako. Dobro.